ljudi, zdravo svima i dobrodošli u novi nedeljni vlog. Ja nisam snimala jedno 2-3 nedelje, mislim vidjeli ste onaj vlog, ali to je bio od decembra. I iskreno, toliko mi je prije odmor društvenih mreža da ne mogu da vam objasnim. Ali smo sad spremni da se vratimo još jače i da radimo još više i da imamo još bolji kontent u ovoj godini. Meni je ova godina počela poprilično radno, s obzirom da sam se vratila da pevam. Radila sam i za Novu godinu, i za Božić, i za Srpsku, i svašta nešto. I ove nedelje imam dve svirke, tako da vas vodam sa sobom. I svašta se nešto izdešavalo u početku ove godine. I moram reći da mi je mnogo lepo počelo ova godina i nekako baš sam u fazonu, ovo će biti moja godina. No, zašto vam se ja javljam? Danas je ponedeljak i inače danas je 16. i meni i Marku danas pada mesečica. Ne mogu da vam kažem koja, ali ću vam reći da je jedna special, tako da se baš radujem večeras. Znam da mi sprema neko iznenađenje. Za deo iznenađenja znam, a za ovaj drugi deo ne znam, tako da se mnogo radujem za to. A ja sam rešila, s obzirom da je on otišao po to jedno iznenađenje, za koje sam baš mnogo srećna. I rekao mi je, kao, naruči mi neku piletinu, ja rekao dobro. Hoću da mu pravim, pošto jako dugo nisam kuvala, kako sam počela da radim, iskreno ne stižem. I onda smo konstantno na dostavi, jer ja radim noću, preko dana spavam, i onda ne mogu ni da se pohvatam, a iskreno da vam kažem, mnogo mi je lakše da samo naručim hranu i ili da odemo, da sedemo negde. Tako da jako dugo nisam kuvala, tako da ću vam danas rešila da mu spremam neku piletinu, krompir i nešto, da ću vam snimati posle. Kasnije, Anđela i ja idemo kod moje babe da se vidimo i onda sam posle oko ponoći sa svojim momkom i sutra isto. Tako da vodim vas sa sobom i nadam se da će vam biti zanimljiv ovaj nedeljni vlog, jer će se ova nedelja svašta nešto dešavati. E da, to sam zaboravila da vam kažem. Danas smo inače rezervisali karte i hotel za jednu jako, jako dobru destinaciju na koju idemo u februaru. S obzirom da je Markovoj sestri sad rođendan sutra, onda nismo mogli nigde da mrdamo za ovu sad mesečnicu, s obzirom da je special, tako da ćemo onda za sledeću mesečnicu i za dan zaljubljeni biti na jednoj jako dobroj destinaciji, na kojoj ja još nisam bila, on jeste, a ja sam mnogo radujem, tako da smo jutros, bukvalno bilo, ja sam gledala vlog od Leje Caleta sa Balija, bila smo u fazonu, mi se ide na more i bukvalno smo se u pola noći dogovorili, oćemo, kupili karte, rezervisali hotel i tako da to jedno čekam da vidite, a sad idem da sačekam da mi stigne dostava. Nala, molim te, ostavi rekvizite. Da ti sačekam da mi stigne dostava i da spremem ručkić. I izvinite, molim vas, na moje kosi trenutno, ali kako mi je Dejan zakačio klip, se bio u subotu jer sam radila, ona je zamršena i ja sam to samo tako ostavila i ne mogu te diram, tako da sutra svakako je nego Dejana, pa će mi on rešiti ovaj pakao na glavi. E pa dešava se jedan mini haul, s obzirom da znam da vam ovo nedostaje, da ste mi svi pisali kako volite da gledate ove stvari, tako da sve ono što ćemo imati u kući, a ja ne smem da jedem. ABC sir, našla sam ovaj veliki, pošto se ovo kod nas jede kao na takmičenju. E, ovo znam da, to jest ovo Marko jede stalno, tako da ovo sam kupila. Grčki jogurt ovaj kao voćni, navukla sam ga na Vasa hleb. Ja njega volim da jedem, jer mi je kao od zdravih hlebova neki koji koristim, kad nisam na protekalu, s obzirom da sad jesam, navukla sam njega na ovo, jer moramo da pripazimo malo zbog te destinacije, pošto ćemo se skidati u kupaće kostime. Ovo obožavam, ovo ja mnogo volim, u pitanju su ove kao Snicks kobasice, savršene su. Pečenica, uzela sam mu sir, znači nema pojma da ću da mu spremam nešto da radim. Mislim da sam mu naručila hranu i uzela sam mu ovu neku paniranu piletinu, punjenu sirom i šunkom i krompir. To ću sad da mu roknem u rernu, pošto mi je rekao da mu sede piletine, kao da pripazim, ali kao, on inače kad jede piletinu, naruči piletinu sa sve pomfritom i sa sve svime, tako da ovo će uzakako biti bolje nego da je naručeno, tako da idem ovo da mu spremim, pa ću da vam snimim kad bi došao. Ova daska je jedna od najboljih stvari koje smo kupili za stan. Iseckala sam u kobasicu, kačkavalj, sir sa plesnima, pršutu, ovako sam mu malo stala što jede on sam, ja sam protekala, ja sam upravo ručala. Krompir i meso se peku i čekamo ga da dođe. E pa ovako, ručak za gospodina spreman. Ovde je ona piletina panirana sa kačkavaljem i sa šunkom. Ovde je ovaj krompir koji izgleda brutalno dobro, znači jako brzo bi bilo gotovo. Samo se nadam da će biti ukusno, ali to ćemo da vidimo kad gospodin dođe. Znači nema pojma, mislim da sam onda ručala hranu. Tako da mislim da će se baš iznenaditi kad bude video da sam nešto malo kuvala. E, moj dragi se vratio iz obavljanja svojih obaveza. Ne znam da li želi da vam kaže zašto je nervozan. Zato što svako iznenađenje koje ja spremim, Ruža mora da ga upropasti. Ali ne zato što zna.
nego zato što je uporna do ne krajnjih granica, nego do marsovskih granica, do svemirskih granica. Ne mogu, spričat ću im kasnije večera, ne mogu, pod stresom sam. Ja jedva čekam da vam ispričam priču. Ne, ljudi, ali usrala me, za sve pare me usrala. Ali jel ti znaš da ja sad kad tebe vraćam film, ja sam sami sebi fascinant. Fascinant. Ti sami sebi treba da budeš, da ti ne kažem što. Šta? Kaži. Upropastila si mi iznenađenje. Nisam namerno. Bak suze. Nisam namerno život. Nisi? Pokaži mi. Pa ti, jel tebi je to bilo u planu da ti ja vičem pokaži mi? Da, ali mi je bilo u planu da uđeš tamo gde si ušli da tražiš to. To mi nije bilo u planu. E pa jebina. Stvarno mi nije bilo to u planu. Sveće, ti si sve moguće ishode promislio, ali nisi promislio opće da sam ja luda i nenormalna. Ne, ja sam uz obzir da ćeš ući na jedan sajt, na ovaj drugi, ne da mi nije palo na pamet. Mislim, palo mi je, ali kao zašto bi ulazila? Još kad je ušla, rekao, da li da govorim, ići ćemo sutra, onda se sjetim da ja sad idem u galeriju, tako sad će me ona istranžira za to. Rekao, ma bolje ja sad, da mi propadne. Ali, isto tako. Da mi propadne tri petine poklona, imam dve petine u rukavu, valjda će izdrži do 12 jebati. Ali, isto tako. Ja ću vam snimati otvaranje, ne otvaranje, šta će da me sačeka jer ja i dalje ne znam sve poklone. Nego on će dobiti svoj poklon tek sutra, ali to je neka druga priča. Tako da, ko živ ko mrtav do 12, ali pa će onda vam ispriča šta se zapravo izdešavalo danas i zašto je... Ja budem pričao i ako ostanem živ, bit će veselo. Oćiš, ajdi. Neće grom u kofri. A glumio sam za Oscar. E, a stvarno, znači, glumio je za Oscara. Znači, pravio sam se da mi je loše zbog toga da bi sve bilo u fulu. Znači, žednu bi me preko vode preveo kako glumi. Znači, glumio sam, ljudi, DiCaprio. Ja, slušaj pesmu. Ako preživim opet ovaj nemoj slom, odmah vodim društvo negde da pravimo lom. Oja sa šminka, privremena samo, privremena laž, ovde li znaš? Izvinjam se. Caprio. Znači, vidite. Johnny Depp, Leonardo DiCaprio. Ne znam kog glumca više da vam navedem. E, stvarno je glumio. Da, ma nije mi do kolena. Stvarno je glumio. Do kolena mi nije. Kako sam glumio. Još ona meni spremila ručak, ja rekao top, sad ću malo da pojedem, da se isfoliram, da mi je loše zbog toga što nije uspelo. Džabe moje foliranje i sve. A lažem. Za sve pare lažeš, Boga. Ali ne mogu, ali ne. Ali bilo je jače od mene da ti kažem zapravo. Zapravo sam ja sam sebe... Zapravo si ti mogu da se foliraš. Ja sam mogu se foliram, ali jedino me strah bio toga da mi ne kažeš ajmo sad u galeriju, da nađem to i da uzmem. Šta da radim sa dva tam, mislim? Razumeš, šta će mi dva tam? Dobro, to da. Rekao, bolje sad da kažem, jemote, kakva je budala ima da uzme još jedan i ja posle mogu se udaram nogama u dupe. Bolje, kažem ja, i sve ekstra da bude. Jaj, Bože. Ništa, sad će ovo će vam sve biti jasnije kasnije. Idemo po moju sestru i Anđela i ja, evo je Anđela. Pa da je ona trenerci, pa da, to na sestru ludo. Ej, cvrni, molim te. Hello! Ćao. O, malo euforije. Pošto snimamo kao pa ono. Aha. Euforija! Ej. Ja kad krenem kod babe pa sam oduševljena što idem kod babe. To je to. Moja sestrica i ja smo pošle kod babe. Moj mamak je pošao na piće s drugom. I onda se... Drugar na aparatima. Ja. I onda ćemo vam se javiti kasnije. Eto, to je to. Mnogo sati kasnije, prvo da vam kažem dobro jutro. A drugo da vam kažem, prošla je ponoć. I pogledajte, prvo mi je stigla 101 ruža, predivna. Što se kaže, nekoliko poklona. Kartica, pošto ja večito imam malo memorije. Parfum. Ovo je stabilizator za kameru. Ovo je genijalno, sorry, ovo čekam da probam. I najveći poklon, genijalno. Generalno, ne znam ništa pričam, više u pitanju je telefon. Ja nemam reči, iskreno, ja ne znam šta bih vam rekla. Svi su bili šokirani, ja sam bila šokirana. Pod jedan, ja se izvinjam na svom trenutnom izgledu, ja sam bukvalno, mi smo zaspali i ja sam otvorila oči pred 2 minuta kao bila je ponoć.
To je prva stvar. Druga stvar, svi su bili šokirani, ja sam bila šokirana. Nije jasno što je ovdje ispred mene, znači tu kreće moj prvi šok. Prvi šok kreće sa 101 ružom, drugi šok kreće s telefonom, treći šok kreće sa parfemom, sa stativom i sa karticom, znači svi moji šokovi zajedno, pritom se ja nisam još razbudila. Sad ćemo da prođemo kroz sve. E, prva stvar. Pitanje je moj stabilizator za kameru. To mi je ova spravica, pošto imamo ovdje novu kameru. Ova spravica i ovo će nam za snimanje, s obzirom da idemo na jednu jako dobru destinaciju za manje od mjesec dana, biti fenomenalno. Onda, malo lepo. Mislim, ja spominjala ovaj parfum još pre nekog vremena. I desio se parfum. Baccarat Rouge Extract. Onda, nešto što ja nikad nemam kako treba i što je on skapirao da ja s karticom vodim bitku, tako da sam dobila karticu. A ovo, moj šok, ovo moraš da im ispričaš priču za... A sutra, nemam sutra. Izvini, ali to 8 plus. Da, 8 plus. Molim vas, koliko je lepo. Bože, ja sam u šoku, ja sam se probudila pre 2 minuta. Ja sam u šoku, ja sam šokirana. Ja sad dođem sebi, idem da popijem sa svojim momkom čašu nečega, možda se vratimo da spavamo. Što će se vratiti desiti? I onda ćemo ujutru se javimo da ovo pričamo sve. Ljubimo vas. Ćao. Kaži ako te nije sramota šta si rekao malo pre. Pošto Ruža zna ovako da se zabode na telefonu i neko određeno vreme da uopće ne konstatuje da sam ja tu kao što ste po nekim storijima mogli da vidite, ja počnem da pričam s golubovima i onda... Nisam to okačala nikad. A? Nisam to nikad okačala. Snimala si me tada. Jesam, nisam okačila. Nisi okačila? Nisam tebe kako počeš s golubovima. Moraš da okačiš. Ostaviti moj golub. Ja je sad zezam, ona ima zapravo, sad ima dva telefona. Ona ovako može duplo brže da gleda sve i da prati, onda duplo brže da mi se posveti. To je ušteda vremena. Razumem, znači ti uzmeš ovako jedno oko na levi, jedno oko na desni, samo ovako. I onda duplo brže odradiš sve. A ja moram, da, kažem, ja moram da kažem da će mene da bude jako sramota za ovaj poklon. Tvoj poklon nećemo snimati. Moj poklon nećemo snimati. Možda moj poklon je desetina ovoga, eto, toliko je moj poklon. Toliko je moj poklon. Ali dobro, za sledeću sam se isprsila, ajde. Jesi. Jesam, hvala. Jesi. Za sledeću... Mi smo već jednom drugom poklonili... Da. Za naredni hiham. Da, za naredna mesečnica poklon je zapravo putovanje na koje idemo, na koje vam nećemo reći gde idemo. Jedno pa, egzotično putovanje. Tako da, tu sam se isprasila. Ali za ovu je pobedio nemalo. Ali ovde piše da je ovo fuš. Da, sam je fuš telefon kupio. Long story short, došla sam na farbanje, pošto sam izgledala jezivo. Juče ste videli iznenađenje koje sam dobila i... Bilo nam je predivno, ali sam danas došla da bi bila lepa, prvo da bi se ofarbali, pošto mi je izrastak kriminalan, a drugo zato što idemo večeras na večeru pa da budem lepa. Kako mi je kosa, Dejane? Super ti je kosa, ne mrda i glavu. Ne mrda. Moram da budem predsjedna. Priznate si, jedva čekao da ja počnem da pevam da se vidimo opet dva puta nedeljno. Bila si relativno skoro i doći ćeš opet relativno skoro. Ti mene moraš da ubaciš u petak, ja u petak pevam u Lazarevcu. Ubaciš mi to, ubaciš. Onda kad dođem jednom mesečom samo da se ofarbam, priznate da ti falim. Pa istina. A ovo sad ovako, baš ti je lepo. Ovo prvo posle, da prvo čestkamo ovi sa ljudima da te namažem. Važi. Da budem predzidan i skoncentrisan. Dobro, ajde idemo da se mažemo pa ćemo da se javimo posle ljudima, ajde. Dok moj dragi nije stigao, ja samo želim da vam pokažem moju kosu koja se konstantno oporavlja i iskreno ja sam jako srećna i deki je jako srećan kako ide s kosom. Inače, Marko je tu za 2 minuta, ja krećem, idemo do galerije nešto da pozavršavamo, posle idemo na večeru i večeras zvanično kada se završi večera. Mislim, dobro, pazim ja i ovih dana sa ono što jedem, ali s obzirom da idemo na tu destinaciju, od sutra smo i on i ja na ozbiljnoj dijeti, od ponedjeljka se vraćamo u teretanu da vidimo koliko će ruke rusmršati do puta. Pitao je to, ništa, javljam se iz galerije. E pa ljudi, par sati kasnije, da vam se javimo. On je dobio svoj poklon, doduše, sad ima da me prozivaju šta ti je... šta ti je dečko kupio, šta si ti kupila njemu i tako dalje, ali ovo je u skladu sa mojim trenutnim mogućnostima. Ali da, pošto mi je rekao da ne želi da zna šta je poklon, ja sam rešila da ga sad maltretiram i da mu dam odmah poklon, tako da patičik nemoj da otvori. Šta misliš, šta je? Blago predstavljanje. Šta misliš? Prvo ću da otvorim ovo. Jel ovde? Ne znam ja. Pa? To je tvoj poklon. Nisi lepila, nisam ja lepila. Mačak. Simbolično. Ne da čitaš naglas. Ne da čitam naglas? Ne. Hvala, čas.
Poslednje pitanje. Nisam firma, majke mi. Poslednje pitanje, šta misliš, šta je? Nemam predstavu, stvarno. Rekla je da je nešto crno i zlato. Jeste, pomešaj crno ove noći crno. Da imamo kakve su. I ja. I ja. I ja. Ajde, vidimo se. E pa ljudi, ja da vam se javim danas. Ja sam stigla na moje omiljeno mesto, to jest u Protekal. I došla sam da se spremam za destinaciju na koju idemo. Doktorka, dugo vas nije mi. Malo detok sad neće škoditi. Tako, posle praznika. Realno posle praznika svi moramo dođemo na detok. Tako je. Malo tako da iščistimo. Previše masti da se iščisti organizma, da su ketoza tako dobro pročisti organizam da taman si spremno tako šta. Je. Tako dve nedelje čišćenja i to je to. Tako je, došli smo na dve nedelje čišćenja. Povela sam i gospodina i on je bio na merenju. Prošao je, ja sam prošla merenje. 700 grama je hvala. Tako da... Od danas smo u epizodi dijeta i detoks. Došli smo s Protekala, a ja što pola glasa nemam, to je baš super. Čekamo hranu i čekamo Caleta i Leo, pošto su se najavili juče da danas dolaze na večeru. Rekli su mi šta žele da im spremam, pošto imaju neke tortilje koje vole, koje sam prošla pa bila fenomenalna, tako da danas smo u epizodi kuvanja. Gledamo tuđe vlogove i posle čekamo Caleta i Leo, pa ćemo vam se javiti. U programu si. Dobrodošli, dragi moji prijatelji, s njegovom nedeljni vlog vratili smo se. Bolje vas našli! Znači, šerpa pune oči gladne, mi samo dođemo kod ruši da jedemo, tako i palo, brate. Ljudi, toliko je lepo. Prelepo. Znači, tipa, trebaš ću ti još. Slobodno. Ja uvijek pitam lepo, hoćeš tri? Gladno što? Neću. Kakva je Jelka? Reci javno. Jelka prelepa. Jelka prelepa, gde si Jelica sad? Što znači negde sija, negde ne sija? Ove sirice mi nisu za to, ove sa štipaljkama su... Završu se nam obične roknule. To pore da staviš obične su riknule. Znam, riknule su obične, nala im je. Ali je lepa. Nala je pregrizla kako. Pregrizla, dožive je ustala. Mila mala. Dođi. Evo, opet je divljakuća, neće da se mazi to. Toko tvoja Dora. Pa dobro, ali ne beba još, ona će da... Tako, nikad male. Ulica iz tokera neće izaći, ko iz ove mačke. Mače. Ne, moj da mi diraš mače. Jeste, pa da što ne dođe do zemlja. Odakle si ti, molim te, došao iz svoje selendre, ti mi... Grad je Mitrovica, ovco, mi ga u grad Mitrovica. Dođe si 100% u selu pored Mitrovice, nego vi se ističe da ste tu u selenska... Mama, a ja ti kažem da se nije, zato nama nije dao da dođemo, zato nama nije dao da dođemo po njegovu Mitrovicu. Da ne vidi gde odakle. Jeste, ej stigan malo. Vidiš Mikinu štalu, 300 km da vede i ja. Šta gajite, imate tamo svinje ovce. Jel vidiš, a ja mami moje kažem kad smo se čuli, kaže mama vređa nas najstrašnije, kaže nije tačno. Ne vređam ja tvoju majku. Sve bez cenzure. Kaže odakle sam, tu majka moja živi. Ajde, ostavljam vas da jedete dok se stvarno niste posvađali. Ćao, vidimo se kasnije. Ćao. Šta se dešava? Dešava se to, sam da smanjim malo svoje. Nikad to neću zaboraviti. Dešava se to da je cale upravo ušli smo mu na live i kaže on, kaže, Ilaj, ja kad sam izašao juče družbe prokletinja, bili smo u fazonu, a što nismo pojeli još po jednu? Evo, stiže na kućnu adresu još po jednu. Podostavi. Podostavi. Ja sam Cale. Ništa nisi jeo, sad ćeš da jedeš. Sad krećem da travim, kraj. Sad ćeš da jedeš, a mi ne znaš da ćeš sad da jedeš. Da pustim muziku, bojim se da upalim televizor. Evo, sad ćemo stići komšija, nemoj ništa da brineš. Evo, mene čuo što ja pričam trenutno. Evo, komšija, stižemo ti, mi da ti donesemo do ručkići. Inače, tortiljice su kod mene u krilu, ali da vam ne pokazujem sad. Nema pojma da dolazimo, ne očekuje da ćemo da dođemo. Evo, sad će kao komšinica da ti donese doručkić. Evo, sad ćeš da imaš prijatelj, imat ćeš doručak, to ti je to. Ajde, javljamo vam se kad dođemo do njega. Sale, nema pojma, smo mi ispred. Dolazimo kod njega kući. Odlično. Proteri se, Bože, držaj.
Pošta! Dostava! Pošta je u pičku materi. Si ga želao? Jao! Ja ne lajem, ustao sam se baš! Koliko mi je razna ruža mi je donela tortilje i snima za YouTube bloga. E, mi je otišli od toaleta. Ti si kreten. Ti si kreten. Kreten! Kreten! Stavi sebi ovako u faci kad budeš montirao ovako vodič i sebi napiši kreten. E, tako. Neću sad da te snimam, zato sam naljutila. Dakle, bili smo... Neću ni ti. Bili smo kod toaleta. Idemo da se gospodin isfenira. Pa, mislim, to se kod muškaraca kaže ošiš, ali... No, ideš da se isfeniraš, veruj mi. Veruj mi da ideš da se isfeniraš. A onda nakon to... E da, među vremenom smo se dogovorili da moji prijatelji večeras dolaze na moj nastup, na koji sam ja bila svima u fazonu, ma kao nije kao klub, više je kao kafić, ne morate da dolazite vamo tamo. Na kraju svi dolaze. Tako da večeras kupimo Kayla i Liu official, ne, Kayla official i Liu di Liu. Kupimo Liu official i... Kayla Dileju. I dolaze svi na moj nastup, tako da mi je planirano večeras se okupljamo. Doduše kod mene na nastupu. Uglavnom, idemo da se Mark official lošiša. I posle ćemo da vidimo gde ćemo i šta ćemo. Eto, to je to. Evo ga gospodin ovde. Ja im trenutno imam mir i tišinu. Da li možete da verujete? Šalim se, što im bude lep. Mislim, lepi i sada bit će još lepši. Gospodin je završio svoju frizuricu. Sviđa mi se. A što si kreten? A što si kreten? A što si kreten? Izvini, neću više. Uglavnom, pošli smo u kući. Sljedeći semafor, ista situacija. I večeras idemo mozga. Radimo. I večeras i sutra. Večeras kad napijem Leo i Caleta. Aj, a onda kad pošaljemo da Caleta na live. Aj, ja. Aj, ja. Uf. Sve veselije od veselijeg. E pa ljudi, zdravo ponovo, jedno 3 sata kasnije sigurno. Ja sam se spremila, našminkala sam se. Zapravo sam jako zadovoljna kako danas izgledam. To čekam na TikToku da izbacim, ali vidjela sam da je sad na TikToku postalo kao najviše u trendu. Više nije clean girl estetika, nego je sad nešto mob wife, mislim se tako zove. Što je fora sve kao u crno, animal printovi, šminka na ovaj fazon, koža, crna, čizme, zlata nakit. I bukvalno sam u fazonu, mene su svi prozivali kad sam se tako oblačila, cijel život mi prozivali da sam seljančura. A sad kad je to došlo u trend, šta je sad bilo? Šta je sad bilo, pitam. Tako da, ali to samo čekam da snimim na TikToku, to će ipak sutra kad se budem spremala. Uglavnom, mi smo pošli na tonsku probu i posle se rastajem od mog dragog. On ide po Leu i Kayla, a ja idem da radim. Prvo da kofu sam, prvo. E, sad sam spreman. Kako se osjećate, šta radite? Jako lepo, sad vidi moja ruka. Da? Lepo se osjećam, da je bolje ne bi valjalo. Da okrenem, evo da se vidiš. Ružo, mnogo ti skupa ova kamera čim sam ja let na njih, tako da... Šuto tehnologije! Šta treba da kažem sad? Želim da se predstavim, da kažem da sam ja Nikola Sretenović, ko me ne pozna, većinu me ne pozna, da sam totalno me poznao. Ali, kroz ove vlogove, pošto sad počinjemo da snimamo, ja i Ružo zajedno, želim da kažem da očekujete neočekivane stvari, mnogo novih, to jest mnogo prvih i novih stvari koje imamo da spremimo za vas. Brdo nastupa i neke kamere. Rad na društvenim mrežama, to ću ja da ga pozivam. Tako je, brate, ja sam u to nič ne razumijem ništa. To ću ja. Tako da, eto, to je dovoljno za početak. Sad imam tremu i živeli. Živeli. E pa ljudi, dobro jutro, dobar dan. Ja sam se presvukla konačno. Volja za životom. Volja za životom nema, što je napolju, ja ne znam nikako bi nazvala ovo. Slugavo vreme. A što je najgore, ovo je tip izgleda kao da je oktobar, a januar je. Kao ništa mi nije jasno, da ja generalno sa garderobom nisam izašla iz septembra, oktobar, neka druga. Prvo sam krenula u crop topu i cepanim farmerkama u januaru. Znači, Ilijana da me vidi sad, zapalila bi me. Dakle, ja sam pošla kod Dejana. Ovo je sad postalo više petak ili subota. Više nije ni upitno gde sam ja pošla ujutro, pošla sam kod Dejana. Radila sam, sviđa bila super. Došli smo u kući, kad smo došli? Pa pola jedan, jedan. Pola jedan, jedan smo došli. Ja sam bukvalno skinula šminku, umila se, legla kod njega i zaspala sam posle... 3,5 sekunde. Bukvalno posle 3,5 sekunde sam zaspala. Inače, moram da počnem da koristim ovaj stativ.
moram da mi postane navika da ga koristim. Uglavnom, ništa, idemo kod Dejana i posle toga idemo do, ja sam rekla, Dušća. Da dokupimo nešto za nalog, da ja vidim šta ću da obučem za večeras, pošto nemam više šta da izlučim da obučem. Drugi dan dijete, danas. I tako, ljudi je nezaboravno. Ja njom sve kad dođem kod ministra Dejan Mladenovic. Ista meta, isto odstojanje. Ćao, ljudi. Ćeš da im ispričaš što si postao mačkarka? Pa ja imam jednu mačku, ne znam, verovatno znate, nekad je okačim na ovaj... Divnu macu, predivnu macu. Da, zove se, madama, ali madama joj nadimak, mjau joj je ime. A ovaj, sada imam još dve njene male mace koje bih da udomim. Udomio je tri. Ona je dobila svojih pet, ja sam udomio tri, ali ovaj, kako da vam kažem, ove dve su pre slatke, toliko ih volim da bojim se da ću završiti sa tri mačke u kući. Poruža. Kaže meni danas, kaže, ostaje mi isti kod ti, rekao, šta je bilo? Jedno mi ispričao, ja rekao, tu sam te čekala. Kaže, pa ne mogu da imam tri mačke u stanu, rekao, veruj mi da možeš, veruj. Do duše, moje mačke žive napolju kada ja nisam tu, tako su vaspitane, jer ja smatram, one nisu rasne mačke, nego sam ja udomio tu moju prvu macu. I udomite životinje ako možete, već da iskoristimo priliku da i to počnemo. Tako je. I imaju lepo dvorište i moje mace, kada ja nisam u stanu, one su u dvorištu. Kada sam ja u stanu i one su u stanu. Ja ne stavim, ja bez mojih pacova ne bi mogla da živim, ali to je neka druga priča. Ja moram da kažem, pošto mi je konstantno kosa ili na klipsama ili je uvijena, samo da im pokažemo moju kosu. Svaki put je sve bolje i bolje, jako sam srećena. Da, kosa jako lepo raste, nemamo nadogradnju već neko vreme. Šest ili sedam meseci. I jako lepo se oporavlja od svega i jako lepo raste i ja i duže smo... Baš zadovoljni, iskreno. Baš zadovoljni, baš. Eto, to mi je to. Tako da, redovna nega i redovno farbanje, redovno šišanje je jako bitno. I jedan jedini hjerdeki. I vaša kosa će biti uz vašeg dobrog frizera uvek lepa i zdrava. Zato birajte dobrog frizera. Zato birajte hjerdeki. Ne, ima fenomenalnih kolega mojih, tako da odaberite dobrog frizera. Idemo da se ispričamo iskreno, želimo malo da bacimo trač particu, pa ćemo se javiti i vidimo što ćemo da radimo s mojom kosom. Ja moram da im pokažem koliko mi je lepa kosa kad se samo isfenira. Mislim, za nastup ja većinski uvek stavljam klipse i volim. Ali komotno, lupam za neki event ili nešto, ja komotno mogu da idem i bez klipsa. Ovako isfenirana. Jako mi je lepa kosa, iskreno. Baš. Ništa, moramo brzinski da smislimo šta ćemo da radimo, pošto moj dečko dolazi brzo. Tako da, nećete vas na kraju. Ja ne znam šta vi kažete, ali ja mislim da od mene ovako treba da pošalju da pevam. Mislim da je ovo idealno stanje kako ja večeras treba da pevam u Lazarevcu. Ne znam šta ti kažeš. Ja mislim da je ovo, to. Ovo je, oni zapravo nisu svesni, ovo zapravo frizura još nije izmišljena. Da. Oznaka. Genij, super. Znači, dečko mi piše na telefon, ne smijem da mu uđem u poruku, ali... Rekao, dečko mi piše, ne smijem da mu uđem u poruku. Kad nas bude pitao šta ste radili ovoliko dugo, ste toliko radili jedan rep. Već je, šta je ovo, jedan repić? Što ste radili dva sata? Vezao si joj repić na vrglavu. Što ste radili dva sata? Idemo, da ste bi zapalio. Ajde! Bili smo ušću. Ajde! Brm, brm, brm! Ejdi, deda, ajde, dedino! Inače, uopšte jedno ste vidjeli moju kosu. Ali ako niste, evo da vidite, sad ne sveće da sam vas snimila, u stvari jesam snimila sam. Bili smo do Ušća da kupimo nali činije i neku hranicu i da ja kupim šta ću da obučem za večeras i neki puder isto što mi je treba i što hoću da probam. I ja, sneg. Vidi napolju. Vidi pakla napolju. A pazite, ja smo bili sat vremena unutra. Evo, sad ću ti kažem tačno koliko smo bili. Manje od sat vremena, 54 minuta. 56, izvini. Ali bitno je da ona kupuje topove za zimu. Za kakvu zimu, za avgust. A za zimu ne, nego zimi kupuješ topove. Pa kao, inače ima mnogo dobrih sniženja sad, bez zebancije. Bili smo u Stradivariusu i bili smo u Berško i sva što sam nešto našla, ima popusta baš dobrih. I stvarno ima nekih cool stvari. Mislim, ima i totalnih promošaja, ali stvarno možeš naći sva što nešto zanimljivo. Ne, možda sad kad si ti pa kupovala.
bio neki top, ljude. Iskreno, bio neki top plavi, koji je brutalan. Znači, za nastupe, ali je samo bio XS, a nemoguće ući. Ja sam gore mala, ali nemoguće je bilo ući. Sad idemo gde? Kući. A zar ne idemo u Nergilo Shop? I zar ne idemo da odnesemo slušalice? Pa slušalice ću ja sutra, sutra svakako ponovno. A što ne odemo sad? Ne mogu. Dobro. Ništa. Idemo kući pa ću da vam sve idem pokažem što sam kupila. Gde si mi sakrila beauty blender, jeli? Gde mi je beauty blender? Gde je nestao moj beauty blender? Hoćeš da mi kažeš? Ajde, dođi kod tate da vidimo gde je moj beauty blender. Dođi, mače. Ajde. Dođi, Nala. Ajde. Dođi, mjau, mjau. Mi smo došli da te pitamo gde je Nala sakrila beauty blender, jel znaš? Vjerojatno ispod kreveta. Gde si sakrila beauty blender? Ajde, kaži mi, juče je bio ovde. Juče je bio tu. Gde je moj beauty blender? Gde je moj beauty blender, jel? Gde je? Se vidimo nas dve. Gde je moj beauty blender? Jeli, mače. Gde si ga sakrila? Ajde, kaži. Neću ti ništa, samo kaži gde si mi sakrila beauty blender. Zašto si sakrila beauty blender? Zašto? Je bilo zanimljivo da si igraš s njim, jeste. Bilo zanimljivo. Bilo zanimljivo. A ja ti kupujem, mi ti kupujemo zebancije, ne ujedaj me, pusti duks, a ti mi sakrivaš šminku. Ajde, dobro, mace. Dobro, kaži gde si ga sakrila. Bila bi fora da ju uperiš ono svetlo u oči kao, gde si ga sakrila? Gde si ga sakrila? Inače, vratili smo se iz Ušća, napolju je mećava, bukvalno. Pa gde si? Pa gde si? Nala mi je sakrila beauty blender, tako da ne znam čime će se šminka večeras. Sorry, znam, imam čarkicu. Ali da, pusti kosu. Tako, to ćemo s tim haul, što smo kupili. Moramo samo da vam se snimimo, da nas vidite. Kako smo mali i slatki, uopšte ne ujedamo. To samo sad se glupiramo. Dobro, budi dobra. Ajde, molim te. Budi mirna. Nema ujedanja. Ajde, sedi pored mene. Dakle, kesa je iz Pet Republika, ali ima i Pet Republik i sve od osim Pet Republika. Samo prvo da prođemo Pet Republik, pošto imamo problem sa nama. Mislim, nije problem, ali obično činije najobičnije. Da, malo je luda. Najobičnije činije konstantno okreće i onda ih jurimo po kući, onda ih nosi u zubima, tako da smo kupili sad ove fancy činije, koje su malo teže. Mislim da ovo baš ne može da nosi po zubima. Jedno je za hranu, drugo je za vodu, mnogo su slatke. Znači, bile su na popustu. Fun fact što je za našu dragu macu stvari ispadaše malo te ne skuplju od moje garderobe i šminke zajedno. Kupili smo joj neke dve kesice. Ovo je, kako god se izgovara, ne znam. A ovo je Monge Grill. Mislim da se tako zove. Probat ćemo. Ona baš voli. Ona će probati, nećemo. Pa ona će probati, da. Ja još uvijek nisam počela na jedan granulu i kesice. Kupili smo ovo za govance i za pesak kad ja čistim, da ne bi stajalo u kući, onda ja to lepo ubacim u kesicu i to tako bude super. E, ovo sam htjela da probam. U pitanju je NYX-ov Blur puder, izgleda ovako. Svi ga jako, jako, jako hvale. Koji si profesionalac postao? Hvala. NYX-ov Blur puder izgleda ovako, baš su ga hvalili po TikToku, tako da sam ga kupila da probam. Inače, izbor nijansi je katastrofa, ali ovaj kao se čini najpribližniji mojoj koži, pa vidjet ćemo. I uzela sam od Revolutiona banana puder, isto su ga hvalili po TikToku u zadnje vreme ljudi, dosta. Ljudi, to vam je prašak za peci. Ne, on je pita, baking zini, šta uzimaš, to je rekao puder za setovanje, šta ćeš da kuvaš, ne znam s tim, rekao, hoću, sigurno. Tako da, uzela sam i njega da probam, mislim, ja volim te pudere za setovanje, uzela sam ako da promeni malo. Dalje, šta smo uzeli? Da, šta sam uzela? Ja to nosim, taj top je da. To, ovo on inače oblači posle 12. uzela sam ovaj top u, evo, Berška. U Berškoj. Kod je nešto smiješno, tipa, ne znam da li imam račun. Bio je 749 dinara, a sve na cool. Ima svašta nešto tamo, pogledajte. I uzeli smo ovaj top. Ja sam se počela sa sve da govorim uzeli smo, nema uopšte uzela sam, kao ćemo ti jedno nosimo zajedno. Da, jednu polovinu ti je, drugo bi ja. To, ovaj top. E sad, ovo ovako vam verovatno ništa nije jasno, ali ovde se stavi i onda jako lepo stoji, samo što ja nemam grudi, tako da XS mi je velik i nemam šta da ubacim unutra. Napad za Bershku. Praviti XXS. Kao, molim vas, pravite nešto za nas što baš nemamo grudi, ali ovo će biti super za ovu destinaciju gdje idemo, mada ja ga možda obučem i večeras, ali moram da im jer kako ću da nastupam u ovome, to je interesantno jer sve beži, ali mnogo dobro top. I on je nešto bio, on je bio sa 1700 na 1300. Tako da sam super prošla se toga tiče. I posljednju stvar koju smo kupili, da, ovo ćemo isto zajedno da nosimo posle ponoći, to su kožne pantalone, ako do poda. One su bile
One su iz Stradivariusa i bile su sa 3.400 na 1.990. Iskreno, ušteda pola. Ja, to je ono, to je ženska matematika. Ja nisam potrošila 2.000, nego smo uštedili 2.000, ali tako? Kućni burger je ušteđeno je za 2.000, tako je. Samo su lepe i super stoje i baš su dobre, tako da bacite pogled ovih dana. Ima još uvek svašta na sniženju. Uvek kad idem na nastup, nikako da me vidite kako treba. Tako da, sad ću da vam pokažem. Kosa, šminka, styling, da vidite, da vidjet ćete kasnije. I ova gospođa je spremna da ide da peva. Moram da kažem koliko imam divnog dečka. I ljudi mene sad slikao, vidite kako su dobre fotke. Znači, savršene. Tako da, ja sam spremna. Palila sam snimanje pa ti vidi šta će. Ljudi, nedelja je konačno. Znači, kako si me prošetao kroz kadar, fantastično. Razumiješ šta je u pozadini? Da, u pozadini imaju Caleta i Leo kako testiraju burgere. Ja stvarno molim mog dečka da se ponoša. E tako, krasno, dakle. Krasno si se. Da snimiš ovu pojavu. Koju pojavu? Moram ovako. Izvini, molim. Evo, neću te više uznamiravati. Dakle, nedelja je, svanula u srce meganula. Danas je moj slobodni dan, posle dana i dana pevanja. Tako da danas odmaram glas i odmaram sebe. Odmaram dušu, a ko za baksuz, i kad ne moram da ustane, ja se probudila u 8:30, još imamo kao, ćemo da ustanemo. Kažem, ma ne moram da ustanemo, ajde do 10, ja sam 9:30 i tad smo ustali. Inače, nemam nokat, tako da dočekam Marina da mi uradi nokte. Samo da ovdje me snimim, molim ti, pošto sam baš mi stajnik. Ovo je tako da čekam da imam redno radio nokta u sredu, ali, izvijem se što pričam tiho, ali omdavljam grlo. Danas idemo da spremamo mom dečku salatu, pošto sam i njega stavila na spremila dijetu. Spremila je doručak donela u krevet, ali nije snimila. Da, i to sam uradila. Pošto sam njega stavila na dijetu, to jeste ceca nas je oboje stavila na dijetu, tako da pozdrav za moju doktorku. Samo što ja ne jedem protekal. Da, pozdrav za moju doktorku. Ja sam na protekalu, koji dan sam? Danas četvrti dan, mislim. Peti. Ovaj, spremamo se za jednu destinaciju, ali švok neću da vam kažem koja. Idem da spremim ručkić, da ću da vam pokažem šta spremamo. E, ovako vam izgleda smesa za palačinkicu. I ovo pomešate. I dobijete proteinsku palačinku sa kojom mršavite. Prelepo. E ovako, stavila sam pileći file da se istrži. Moja palačinkica je gotova. I onda ću posle da vam pokažem. Znači, bukvalno kad istrži mjesto, vrlo se lako pravi salata, ništa teško, a jako je zdravo i nekalorično. Sljedeći koraci su da uzmete dva paradajza, iceberg salatu, hrastavac, limun i jednu ogromnu činiju. Meni se ovdje još sprema filetina, skoro je gotova. Stavite jednu cijelu iceberg salatu, zatim uzmete i sečete dva paradajza. Inače, jasno vam je da je ovo količina, s obzirom da ima 500 grama pilećeg filea, pa i za ručak i za večeru. Onda uzmete dečke, dečko vam oljušti jedan krastavac. To mi je omiljeno. A što bi ti dečko dušio krastavac? To mi je omiljena izjava ikada. Moja i prozivanje XY ljudi zbog moje izjave za dečka i krastavac. Onda ga iseckate. Kada ste iseckali jel paradajz. A onda uzmete devojku da vam napravi sve to. Da. Ovdje je mesce. Inače, to ćemo možda nekad spričati šta mi je napravio situaciju kad smo kod ovog mesa. Kad ga nisam udavila. Ali jednom kako mi je situaciju napravio, ljudi moji, mene blam htjela da pojede. Ali blam šta je moj čovjek. Ovako ništa, seckate meso i ubacite tu. Ja ću gospodinu dodati feta sir, malo feta sira. E, sad kad ste iseckali sve i polo već ubacili, ubacite drugu polovinu. Marko je dodao fetu u međuvremenu. Naravno, uvek kad pravimo ovo, nikad mi nije dovoljno velika činija, iako je ovo najveće koje imamo. Uzmite limun. Ja inače, ja ne volim sirće, nikada ne stavljam sirće ni u šta. M je zdravije, a meni iskreno i ukusnije milijarde puta. Se stavi limuna, ne sirće. Ne znam za tebe, što ti više voliš? Limun. Više mi ide uz koncepciju. Zdrava ishrana, znači nema sirće. A posle ću da vam snimim i spremanje nargile. Hoćeš da iscediš ovo, ja nemam snage. Ja inače stavljam maslino ulje, ali on nije neki pretjerano veliki ljubitelj, ja baš volim. I posolite. E sad ide najnezgodniji deo svega ovoga, a to je mešanje. To je bukvalno najnezgodniji deo. Ali pazi da ti ne poispada sve. Pazi da ti ne poispada sve. I voila, salata gotova. Znači, gospodin, da pravo podam vam javi utiske. Ija. Kuzice, dođi. Dođi, kuzice. Dođi. Jao, guzice moj. E, pa prvi izlazak iz kuće danas. U sedam uveče. Dečko me ovdje kritikuje jer sam neodgovorna. Sramota.
Kako tako? Kako tako, rekla sam da ću da krenem za 10 minuta, a krenula sam za 20. Krenuli smo da se vidimo sa mojom kumom ili ti gospodicom. Eto, gdje se kupaš ili ti Lidijom Obradović, pošto se nismo videli danima. Gdje se kupaš, da je stvarno skupo. Pa što, ja i dalje pokušavam da se skapiram s ovom kamerom, gleda mi ništa jasno. Ima neka dva momenta, da li je defokus ili je clear, i meni sad opet nijasno na čemu ja treba da snimam, tako da, Lea, molim te, pomozi. Alfred za Leo. Da, molim te, Lea, pomozi. I to vam je to, bili smo kod kuće ceo dan, odmarali smo, nedelja je... Oh, shit. Što je i bilo realno da će se dogoditi. Mi smo bili na piću i onda smo rešili da hoćemo da gledamo Jaya. Dogovorili smo se još pre neki dan da ćemo da idemo danas da gledamo Jaya. Ali evo, sada sedimo u oku kod Lidije i gde ćemo, šta ćemo? I ja rekao, nismo odšli da gledamo Jaya, nedelja je. Došli smo do ušća, opet me ljudi gledaju kao ludaka. Sam sad imam i statin, pa sam još bolja. Šeši. Nemam pojma, nešto da me Joj, slušaj ga. Idemo po karte, idemo da gledamo Jaya. Znači, jedva čekam da krene da mi jede one kokice, a ja ne smem ništa. Jedva čekam da se to dogodi. Ali mene jako zanima ovaj film i baš se radujem, iskreno. Uzeli smo karte za film. Baš me zanima zato što ja, prvo što obožavam tu muziku, drugo što ja sve te filmove volim. Ja sam na tomu, alo, a šta je s tobom danas? Te bar malo sramotan. Bar mrvicu, onako malo. Ti ga zagrili ove kokice ko da sutra ne postoji. Dobra, ajde, jeo sam salatu danas, pa ti se opraš. Šta misliš, će biti dobar film? Iskreno se nadam. Ja mislim da će biti jako dobar. Nedelja i film, to je to. Izveštaj iz kola. Završili smo film, gledali smo nedelju. Kako su ti utisci? Meni jako su ti. Sve ću ti ja tebe što god da pitam, ti mi kažeš meni jest. Nemam ja tu naviku. Da filozofiraš? Da, da filozofiraš. Evo ja ću da ispričam ovako, što znam da će me, mislim, pitat ćete me jer kao to je trenutno hype. Da treba dodati da pogledate, treba dodati da pogledate, pogotovo ako ste voljeli Jaya i ako ste voljeli muziku njegovu. Što se mene tiče, meni je žao što nije u filmu više pričano o njegovoj karijeri i o tom nekom spomenutoj, ali kao nije highlight na tome, to jest nije fokus na tome, ja bih voljela da je fokus na tome, pošto je na primjer u tome bilo. Više je njegov život, Dorćol, tih godina, ulice, tako taj moment. Mislim, neću da spoilujem, ali kao, želim da kažem svoje mišljenje. Tako da mi je samo žao što nije malo više o njegovoj karijeri pričano, jer kao čovjek je bio legenda. Ima mnogo stvari o koje zaslužuju da se spomenu, koje se nisu spomenule. Nekako pretrčano mi je oko karijere i to mi se jedino ne dopada. Ali ostalo, sve što se ostalog tiče mi je dobar, težak je to da znate, teške su sve te priče i ostalo. Da ja bih mu dala negdje između 7 i 8 od 10. Naprimjer, tome meni bio 10-ka, ovo mi je 7, između 7 i 8 od 10. Dobar, idite pogledajte ga, ali nije mi najbolji film koji je urađen o nekom našem pevaču. Idemo kućici i idemo da spavamo, ja sam mrtva, s obzirom da sutra ja imam obaveza. Imamo svašta nešto sutra da uradimo. Ovu nedelju imam 1001 stvar da obavim. Inače, on se sprda sa mnom i sa univerzumom. Ja sam mu juče rekao, nađi ćeš parking. Doduše nije našao iz prve, ali onda kad smo parkirali auto malo dalje, bio je tu parking, tako da univerzum je odradio svoje. A je meni glas i dalje promukao od vikenda, ali nema veze. Mislim da ću vam ovdje odjaviti vlog, mislim da će to biti to što se tiče ovog nedeljnog vloga. Sutra krećemo da snijemo novi nedeljni vlog. Nadam se da vam se video dopao, ukoliko jeste obavezno ga lajkujte, ukoliko želite da ovo bude svaki nedelje da snijemo nedeljni vlog. A ja vas ljubim puno i vidimo se naredne nedelje. Dešavaće se svašta, ljubim vas ruke. Ćao!